Kad sam bio mlad, lep i pametan, bio sam narodni neprijatelj i nisu mi dozvoljavali da se pojavljam na televiziji. Istina, kad sam imao možda 18-19 godina, hteli su od mene da naprave novog Minimaxa. I napravio sam nekoliko emisija u onom vremenu JRT koje su napadnute i u Zagrebu, i u Ljubljani. Svi su govorili, sklonite ovog čoveka, šta on radi. Mi nismo shvatili šta je televizija, šta je medij. Mada smo kao mladi ljudi na festu gledali film TV mreža, gde Peter Finch igra televizijskog voditelja kome pada rejting na televiziji i on više ne zna šta će da uradi da bi zadržao pažnju gledalaca. I u poslednjem času on odlučuje da uzme pištolj i da se ubije pred kamerama. I to ostvaruje vrhunsku gledanost. Mi smo mislili, eto, to je Amerika, to je ludost. Nismo ni sanjali da ćemo i mi doći u tu situaciju da budemo u službi rejtinga i da je to mnogo gore nego kad smo bili pod paskom Centralnog komiteta, onih groznih komunista, diktatora ili demokrata koji nisu bili ništa blaži prema medijima i nikad nisu bili zadovoljni kako ih mediji predstavljaju.